Evo nas, posle letnje pauze, ponovo u Art ekskluzivu sa mojim večerašnjim gostom, to je Tošo Borković. Dolazi nam iz Beograda, tamo je na privremenom radu već 30 godina, radi kao urednik karikature i ilustracije u Novostima, a inače svi ga pamtimo još iz Rume, on je živeo u Rumi, ali je rođen u Hampijesku. Hoću odmah na početku da vam kažem da mi je izuzetno drago što imam večeras gosta Tošu Borkovića, jer ga izuzetno cenim. A zapravo od svih ovih gostiju do sada koje sam predstavio u Art ekskluzivu, njega sam poslednjeg upoznao i poznajemo se jako kratko, mogu da kažem nekoliko meseci, možda godinu dana, ali znam njegove radove, zna i on moje radove, znali smo se onako, a živjeli smo paralelnim životom više od 50 godina, možda i više. Ukratko da vam kažem da Tošo Borković je došao u Novi Sad zato što izuzetno ceni ovu sredinu i hoće da se priključi ovom našem Art ekskluzivu, da podržimo da Novi Sad bude grad kulture 21. godine. On je prijatelj Novog Sada, prijatelj kulturnog centra i večeras zaista imate mnogo toga da vidite šta je Tošo Borković donao da vam pokaže. Veče je tako da se poklopilo sa dočekom naših olimpijaca. Mi to nismo znali da će to večeras biti u isto vreme, ali ja hoću da vam predstavim našeg olimpijca, zato što Tošo Borković isto toliko veliki značajni svetskih nagrada ima kao što su naši olimpijci. Reće nam on i sam koliko nagrada, ali ja mislim da od karikaturista, ilustratora, niko nema toliko koliko Tošo Borković ima. Ja sam iz jednog njegovog kataloga izbrojao preko 50. I to samo one prve, one zlatne, srebrne, čak bronze nije ni stavio. Sem toga, Tošo je i izvrsni ilustrator. I za decu i za odrasle. Mnogo što šta ima Tošo Borković da nam pokaže, ali jedno od najvrednijih i za Ginisa, to je sigurno za Ginisa, to su one njegove skrivalice koje svaki dan objavljaju u Novostima već koliko godina? 13 godina, je li tako? Danas je 4000 i neka 600, tako nešto. 4600 skrivalica, ovo je samo jedna od tih knjiga gde ih ima ovde 300. Pazite, sada 4000, koliko bi ovakvih knjiga trebalo da se oštampa, da ovaj, to je Guinness, to je rekord, to niko nema na svetu. Znači, imamo pred sobom jednog vrlo, vrlo vrednog čoveka koji ume svaki dan da nešto nacrta. To je izuzetno teško. Dobro večer. Dobro večer. Hvala što ste došli. A niste, da te prekinem, ovo baš mi je prijelo. Na svakom vašaru me sigurno prodao na svojom jednom reči. A drago mi je da se nalazim stvarno već u ovom društvu. Ona malo bliže, da bi mogo da se snima sve. Ovo sve što radimo od samog početka snima se i to možete posle gledati i na YouTube.
Kažem, još jednom se zahvaljujem na odvojenom vremenu i ovo večeras što je pred vama je sa velikim respektom prema Novom Sadu i prema ljudima koje ja cenim iz ovog grada i sam kulturni život, jedna selekcija koja, moja karikatura, ilustracija, ono što sam radio, koja je obišla svet. Uglavnom su ovi 150 karikatura nagrađene na značajnim konkursima i iskreno da kažem, imam neku tremu, imam neku malu groznicu kako će to da se u Novom Sadu ljudi, kako će to da prihvate. Još jednom hvala što si našao mene za gosta tvoje divne emisije. Pa meni je čast što se poznajemo i što si prihvatio da budeš gost u Art Ekskluzivu. Mislim da Novi Sad to zaslužuje, a samim tim što si iz Rume, onda možemo da kažemo da si samo na privremenom radu u Beogradu otišao i da si ti naš. Ajde počnemo od samog početka. I sam si tamo negde napisao u svojoj biografiji da si rođen u Ham Pjesku. Šta si poneo sa sobom iz tog Ham Pjeska? Pa to je malo mesto sa velikom okolinom i Ham Pjesak ima samo dva godišnja doba, to je zima sa snegom i zima bez snega. Ne, izvinjam se, znači samo vas zamoljam u ime publike, pričajte u mikrofon, komšija pogotovo se na vas odnosi. Dobro. Ne čuju vas. Dobro, dobro. Rekao sam o Ham Pjesku i ono što nosim to su neka moja lična arhiva mirisa, zvukova koju sam kasnije u životu sve upoređivao, znači ono najekstremniji miris je od smole, od onog mirisa divljeg cveća ili hrane, to je na kraju bila neka moja lična arhiva, nosim s Ham Pjeska, a ono što je u Rumi najlepši deo mog života, znači mladost, bezbrižno brinu o tebi, ljubavi, neke nadmetanje u ulici, bitno je nekad biti prvi u ulici, a ne kao danas treba globalno nešto, nego prvo da se dokaže da si najbolji u svojoj ulici, a to je bilo najteže. Kaže, mora da okrenemo ali jednog trenutka iz Rume si otišao za Beograd. Meni je interesanta ta priča koja te veže za Dušana Petričića, ako možeš to da nam ispričaš. Mislim, ti još nešto je rekao za Rumu, je bio jedan izvanredno poznat čovjek u Rumi, Čistač ulica Zoraja. I došli su varošarije u Rumu i ja sam njega nacrtao i napisao sam jedan tekst u Novostima. To je bilo predno 25 godina, ali pod naslov je glasio: čovek oko koga se već 22 godina diže najveća prašina u Rumu. Naravno, ljudi su, to je bila frka, ali on je za nagradu, koliko mu je to značilo, prvo došao tog jutra u ulicu, došao na posao u odelu, kravata, na čistiju ulicu, a meni donao džak orasa ovako, neka mala kozerija iz tog vremena. Što sam je pitao za... Za Petričića, da. Pa ja sam imao tu sreću i da sam radio sa najboljim timom tog trenutka u Evropi, to je Petričić, Koraksić i Ranko Buđin. Legende, znači to ne znam da je san mi se ostvario i prvih nekoliko godina to je bilo u stvari akademija, ono što ja naučio najviše od tih ljudi, imam tog talenta za slušanje i naravno Petričić mi najviše pomogao da se zaposlim u Večernjim Novostima. Ja sam imao neku destrukciju, nisam bio na lancu i kad se posle 10-15 dana probnog rada u Novostima, ja kažem Petričiću: Dule, znaš što, ja se vraćam među Paprat, Lišaj i Makovinu, ja ne mogu da radim most svaki dan, kaže on meni, odvede me kod direktora, istog dana me prime. Međutim, još jedna stvar, kako je to nekad u tom vremenu moglo da se radi, da te ljudi prihvate takvog. Ja sam napisao molbu u to vreme Borba, ja sam napisao samo molba, bez reči, Tošo Vorković, i predao, i primio me. To je u to vremeni, znači oni su i tražili i nešto specifično, nešto što nije obojeno, što nije uniformisano. Sada kada ste blizu penzije, što da kaže, po godinama, iako ćeš stalno i dalje raditi i crtati, nikad nećeš otići u penziju, da dođe neki tako mlad
kao što si ti onda došao u ovaj, šta bi mu sada rekao? Pa pre, verovatno nisi očekivao što ću sad reći, pre jedno dve godine pojavi se jedno dečko, mi imamo stvarno obzira prema njoj, dajemo kataloge, savjetujemo vamo tamo, ali ima toliko navalentnih ljudi, netalentovanih, prepotentnih i s njima imamo određenu toleranciju, pažnju, skrećenje, pa ljuti, taj je toliko bio netolerantan, da sam je rekao, dečko, ti stvarno, kad uporodimo to što ti crtaš sa Nadalom, ti znaš da izvučiš gaćice iz dupe, ali ja sam znaš da igraš tenis. Ne možeš na drugi način da mu kažeš ono što, nego sa nekom metaforom, mada nema ljudi koji su zainteresovani danas, ljudi su valjda osetili da tu nema para i da treba mnogo rada, truda, a i novine, ja pogledaj, bilo koje dnevne novine imaju ili neki kajš strip, karikatura skoro više iščezala iz dnevnih novina. Da. Jedino u novostima je to svakodnevno i ti svaki drugi dan se menjaš sa svojim kolegom, je li tako? Da, da, da. Pa novosti neguju karikaturu, imam sreću da je stvarno moj glavni urednik iz Ljubljane karikaturu i oni radi nekad karikaturu, a i svi prethodni urednici su mnogo, mnogo polagali na prostor i dali su nam stvarno mnogo prostora i donekle slobode, ali sloboda uvijek je dozirana. Znači, ne valje kad je pretrano sloboda, ne valje kad je molo, znači treba da se dozira. Tako i u životu. Da, pričat ćemo i o toj slobodi, da si imao zabranjeni karikatura i to malo kasnije, ali ti si zapravo svih ti karikaturista u novostima najduže ostao, ili ima neko koji i duže? Ranko je stekao penziju, no on je, tako reći, vršnjak, možda par godina, od 53. godine su novosti, on je stekao penziju u novosti, Ranko Guzin. Petričić je otišao pre jedno 20 godina, Koraksić je takođe, i kažem, to vreme dok sam s njima radio, nemerljivo, ja imam izuzetan respekt i ogromno opoštovanje prema njihovom radu. A Petričić bi dan danas čistio telje, nosio burek i sve ono što je, mislim, on je vanvremenski. Da, sada kada se vratio posle toliko godina, pretpostavljam da ste se videli i da ste razmenili utiske o tom vremenu. Pre nego što se vratio, bio sam jedan dan s njim, proveo u Zemunu i u stvari ja sam bio samo saputnik u automobilu, on je put išao kroz Zemun i sakuplja uspomene. Ovo, gimnazijski dan i ljubav, sad sam bio tu samo da može da ne priča sam sa sobom, nego da meni priča. Mi se razumemo potpuno i dok smo radili ranije utakmice, događalo se da on crta i nas jednu sličicu i da ja ne znam kojom, ne znam kako se to može nazvati, da li to magija ili neka druga, neke antene postoje, ja vidim treću sliku. Ili on, recimo, nastaje karikatura, ali ja sam bio u toj varijanti da nikad nisam to rekao. Meni je bilo sramota, ali sam u dubini imao neko osjećaj male superiornosti, da sam ja tu negde blizu tih ideja. Preći ćemo sada na vizualno, što se kaže, lakše je komentarisati kad imamo pred sobom te radove. Ima ih jako puno, naravno, pa ćemo neke i preskočiti, ali tamo gde želiš da kažeš nešto, stavit ćemo stop kadar, pa ćemo onda da objasnimo. Da, to je najteži deo da ja sad objašnjam karikature, šta je... Nego u smislu ovde ima i tih nagrađenih karikatura, pa da kažeš gde je to bilo, kada je to bilo. Ne, recimo baš ova karikatura, ako hoćeš da kažeš nešto, to su karikature koje ja volim da radim. G je karikatura koja ima malo nekolikovnu vrednost i govore sve svetske jezike. Znači, bilo gde da se objava karikatura je ono, čisto se malo razgali čovjek da pogleda nešto drugo, samo neke životnih i problema. Pa da, pretpostavljam da jedno je to što ono što se objavi u novostima, drugo je ono što je ono što ti radiš za sve. Da, da, imam sasvim neke druge afinitete, radim ovo za platu, a ono što ja želim to je da se nekako sačuva osmeh na ljudskom licu i da razgalim čoveka, da ga nasmijem. Ovo je plakat za Pierre jedne godine, to se vidi na zelenom vencu kad se oni
zelenaši, onda oni što menjaju ove novčanice, kako se zove, dileri, i sad se skroz na tumbe okrenulo sve, znači ogromno jedna muva gde su krave nešto male, tako da, to je ta slika iz tog vremena. Ovo je onako, onako čisto, što se nije... Ovo je sada objavljeno skoro. Da, to je nešto kao ilustracija objavio, to je neka karikatura od ranije, znači, trofej, da ovaj mesar ima neke, i on ima neke svoje životnu priču. Da, da, Mađari su sad, da, pa povodom toga je bilo nešto. Da. Ovo je malo pesma, malo, da. Ovo je to što Evropska unija što od nas traži, znači on zavrti taj točak sreće, pa nešto... Uglavnom radiš karikaturu bez reči. Uglavnom, da. Da. Ovo je isto iz vremena Miloševića kada je krenuo te sukobe i onda se vidi kako je vojska i kako je to se bilo. Kreneš, staneš, vamo tamo, to je tu negde. Sam, u to vreme moralo tako da se napravi da je može se ovaj, ova karikatura i tog tipa karikature da su bar ja tako mislim, da je onaj pionir je danas što je otišao u kosmos, što ima ono pločicu. No. Bolje su napravili neku karikaturu, više bi oni marsici se osliču, ovaj, znali o nama nego neke poruke koje nama nisu baš mnogo jasne. A su lideri ratni, to su Napoleoni novi. Da, ovo je žene i dame kad ribolovci, ali zašto bi one ovaj, ne bilo ovaj štiklo. Ovo je, ovaj, ove godine sam to slao na jedan konkurs, tema je ovaj terorizam u, sve što je Tursko bila tema, međutim, omanuo sam zato što oni ne žele da su o tome priča. Jednostavno, nešto će uopšteno da objavlja, da nagrade, da to bude upakovano kao ono, nije to ništa. A ovako nešto, kad je nešto ovaj, direktno, to možda čak i nije na izložbi, ne znam. Ja sam samo preslikao ovaj, što se događa u životu. To sam i ja primetio da kada su različite religije u pitanju, da onda dolazi do te konfrontacije, mišljenja i da onda neke stvari neće da to objave. Da, da, ima još nešto što ovaj, i simboli i onda recimo u Iranu, Iraku ili tim zemljama koji imaju izuzetnu kulturu, Iran naročito i njihovi u Iraku crtači su fantastični. To su sve ovaj sad sveže teme ovo sa izbeglicama i ja volim to vrstu karikature da je ovo stablo genetsko u stvari i sad naravno ubaciš to neki element koji je potpuno, ovaj, ali to teško komunicira, ljudi su navikli nešto drugo, da su to lapidarni ovaj, fazon, caki. A ovo traži neko angažovanje, da ipak da mada ima na prvu loptu odmah jasno što je. Ovo je nagrađeno u Rumuniji Grand Prix, tema je bila arhitektura i ja sam noćito samo da svoje karijatide ovaj, iznad glava drže klima uređaja. Međutim, nisam originalno, vidio sam da to tako negde već izgleda da nekom je palo na pamet, da to već rade po gradovima. Znam, kad sam putovao u Rumuniji, da te ljudi izuzetno tamo cene među kolegama i da si dobio dosta nagrada tamo. Da, dobio sam. Imam tamo jako lepo iskustvo i dobre prijatelje i ovaj, baš nekoliko godina sam i veoma veliki uspeh sam imao u Rumuniji. Divni ljudi su tamo. Baš ovaj koji sam upoznao karikaturu. Ovo su deca, ovaj, Dragolani, koji su zavezali čuvar rep. Ovo je, ovo, vidi se šta je, naravno, da nije bitan med, nego i žavak je otrov. A ovo sam jedan, radio jedan plakat isto na temu, ovo su stvari za insektarijum, kako su za različni insekti nagodeni na čiode i sad, ovaj, jedne godine to kod nas bilo sistem, eto, tako je privreda. Nešto, gde su insekti, ove pšelice nabodene na čiode i stavljaju košnice da donose med. A isto natalitet naš, to je, u stvari, to može na nekoliko način se gleda i, ovaj, i politički. Ono, i sem što je likovna ima vrednosti, ona ima i tu taj besmisao i smisao. Ovaj je nešto što razara, ovaj traži ovaj, u tom razaranju opet vidi neko ovaj, seme života i
isto iz nekog vremena nastalo kad je naša diplomatija bila toliko kilova da su samo čekali kad suđu Sringišvila. Ovo je nagrađena Grand Prix u Japanu, u Muru Shimbun, u Tokiju. I verovatno, nevjerojatno da su oni razumeli tu karikaturu. Nije bitno. Ovo su mi najviše karikaturu pozemljivali krali u Kinezi. Ovo je nagrađeno u Poljskoj. U Poljskoj. Ali ima više od 20 godina. Znači, ono, sada Poljaci imaju neke druge, drugu vrstu karikature, humora, koja je više plakatna, i ima neki samo grafički sadržaj. Nema ono, ne traži angažovanje, ne traži neki preduslovi komunicirao sa karikaturom. A čisti interes, isto jedan od plakata koje sam radio. Imam jednu, zaustavio ovde kod ovih, ja spremam se da napravim jednu ili izložbu knjigu, neću sigurno, nema, to je skupo, Noja Barke. Ja sam skroz, sigurno 20 godina crtam samo Noja Barke. I ja očekujem, bit će potop, to nema, to je neminovno. I volio bih da napravimo nekad izložbu na tu temu Noja Barke. Pa možda ćemo napraviti... Posle potopa. Da, i na gore. Iznad Dunava, na Petrovaradinskoj tvrđavi. Ovo je politika i seks tema. Interesantno za ovu karikaturu, to je u Rusiji konkurs bio. I karikatura prođe, ono prođe zakače i nestane. I nagrade neke autore. Međutim, Udruženje evropskih karikaturista pošli im takvu jednu uvredljivu poruku i oni me nagrade za tu karikaturu. I to je veća nagrada. Da, ne, veze sa živijem. Tako da mi je to draga nagrada, baš mi je draga. Mada je ta karikatura ima, ono, duhovita i nije. Da, i ovo su te... Ja volim to prosto otkačeni, ono... Ovo je nagrađeno u Brazilu, ova karikatura. Pre jedno 5 godina, još, naravno, uvek se ratuje zbog sirovina, ali ovo je bilo onako baš slikovito da se vidi šta je, kojeg vojskovođa i šta je. Obično kad si dobijao te nagrade po svetu si i išao po te nagrade. Gde, malo nam pričaš, gde si sve bio? Pa, zahvaljujući stvarno karikature, nikad ne bi bio na tim mestima, niti, kao turista ne može dođeš na ta mesta gde te vode ljudi, organizatori. Meni najviše bilo, naravno, u Berlinu i u Lisabonu. U Lisabon sam maštao da dođem u Lisabon. To je festival van serijski. Kad dođeš u Lisabon, naravno, hotel je potpuno ludilo, dobiješ automobil, ako imaš dozvolu, ako nećeš da voziš, uzmu taksistu koji će te voziti, printana je karikatura na tom automobilu. Sve ostalo je potpuno... Ali taj festival u Lisabonu, to je najveći festival na svetu. Da, 25.000 evra je prva nagrada. Ja sam dobio drugu nagradu 2 puta. Takvih nagrada nema na drugim festivalima. Bilo je Jomburu Šimbun, da. Za taj Jomburu Šimbun je interesantno priča Petričićeva i moja. Dule, radimo isti sobi. Dule dobije ove godine Grand Prix. 10.000 karikatura dođe. Ja sledeće godine dobijem Grand Prix. Znači, između 20.000 karikatura. To je stvarno veliko uspeh sam bio za Novost. I za nas, naravno. A gde si najdalje išao po neku nagradu? U Brazilu sam dobio 2 puta nagradu. Prvi put sam dobio Grand Prix u Piracicaba se zove, to je kod Sao Paulo. I tad sam bio mlad u redakciji, nisam tek početnik i ne znam zašto se zamerio. U stvari u Ljubovi je bilo jedno druženje novinara i publike. I ja sam crtao tamo karikature ljudima. Ja vidim da niko to, što ja gledam neku karikaturu, ja crtao nešto kako bi tamo bila Eva i Adam, ne bi dala jabuku, nego litru rakije jabukovač ovom Adam. I rekao, sigurno me neće razumeti onim u poslednjem redu. Ja kažem, ja ovo što sam nacrtao, da kažem samo šta je u ovom poslednjem redu i objasnim. Kad sam sišao dole, kad me ovaj jedan organizator vodi, rekao, ti normalno, ja ne svetam, a u prvom redu sede Marko Lolić, političar, i sad misle sam imao namjerno, ja uopšte nemam pojma da su to političar, ne znam je ovako, ali jedva sam, u malo posao nisam izgubio zbog toga. To je banalno, nemaš nikakvu osnovu, znači nisam ništa namjerno uradio. Ali recimo, to je mala istorijska čitanka.
ta karikatura. Evo, Napoleon prolazi kroz triumfalnu kapiju zato što su ledenice ovde, ga ne bi slučajno pala ko ledenica na glavu, a u stvari zbog zime je propao cela priča. Ovo je kako se može taj klima uređaj iskoristiti, ono što kaplje po ulicama. To da kažem onim komšijama, da im pokažem, ovo podelim ovako, kažem, evo, vidite. Da, to je uglavnom stvar neke ekološke teme, ta mnogo velika priča koja potpuno nije tačna sa klimatskim promenama i mnogo konkursima su teme, klima i to. I ovo je isto jedna ta vrsta šaleracije, i sad naravno izlazi jadnik sa rogovima, i sad stavljaju saobraćajni znak, jelen. Ali ima li neke detalja, i živa ptičica ovde, interesantno. Da, ovo su apsurdi. Ima, recimo u Crnoj Gori ima hidrocentrala, nema vode, ošto, tako i ovo, most preko... E, isto je jedna vrsta... Nojevih. Da, ovo je Bernardinac sa rumom uletio i sve napravio čitav, žurku napravio na brodu. A vidiš, ta karikatura mi je draga, ali slao sam samo jednom u Tursku, u Aydin Dogan. Bio sam već ja u Ankari, tamo je bilo stvarno fantastično. To kad je kod njih bilo, znaš, međutim, znaš, ptičice izlaze iz kaveza, idu da malo unerede ovog, ali nema tome slobode govore još uvijek. Priča mi je Popas u Rumuniji da ispred hotela ima njegova bista. Ja ga pitam, pa šta će ti Popas ta bista za života? On kaže, pa volim tako da gledam kako mi golubovi poglavljaju. Da, pa pitam se tako jednog čoveka koji, kako se osjećate za života kad imate spomenik, kaže, imam prezir prema golubovima, tako i... Da. Da, ovo je u vreme nastala ova karikatura kad se pričalo o našoj zemlji kao kuće na sred ruma. I stvarno tako, znaš, kao odmada negde su velike sile sudaraju, mi pravimo gnezdo i to, malo onako pesnički. Ovo isto ta tema o klimatski, ali je to razglednica bila, nije bila ovaj... Ovo je Tarzan u godinama, ne može da siđe i tako, malo onako čisto gej karikatura. Vrlo su interesantne životinje koje crtaš. Često koristim životinje, da, često, da. I sad za ovo što je bilo u Zoološkom vrtu u Beogradu, pravi si plakat zapravo sa tim životinjama. Ja imam jednu skicu, ne znam da ću tići da radim tu knjigu, radim ove nove basne, knjiga Basan, ali će biti genetski modifikovane životinje. Kako sad izgleda to na tu temu, kako će to biti sad, šta dobije, koji su to karakteri? Čak sam radio jedno, isto to ne mogu sve počnem, pa nešto drugo. Radio sam te životinje koje su modifikovane, recimo ova mušica koja udara u šopi šajbne. Njoj su genetičari napravili žlezdo koje luči deterđent i ono čim udariš, znači, deo kozmetike, tako će biti ta knjiga sa tim otkačenim životinjama. Ovde si nam donao neke od ovih objavljenih knjiga. Da, to su, radio sam sa Juginom, ovo je jedna knjiga koja je jako dobro prošla, inženjer Jugin, je legenda. O svemiru. Da, ona je nagrađena, ova druga je nagrađena i sad ove, ne znam, da, konjina... Možda što nisam, dosta tih knjiga uradio i veliko mi je zadovoljstvo da radim, sa velikim raspetom radim za decu, ali kako idem sad po vrtiću i po školama, zbog unuke, kad vidim kako su genijalice, imam toliki sad respekt prema tome da... Danas sam ti upoznao unuku, a u svojoj biografiji si napisao da ti je dala najljepši kompliment. Da, rekla mi je, stvarno imala je 5 godina i kaže... To što ti si inteligentniji od Vrana. Tako da ne, o Vrana. Ovo je nagrađeno Grand Prix iz Poljske. To je Legnice. Legnice. Jedino iz Evrope, to je rezervisano za Poljake. Da. Ta nagrada. Ali eto, to je umaklo se.
to je jedan besmisl, to je evolucija. Mada ja kažete ova evolucija kao aj, naučna, to je potpuno jedna budalaština, ali lepo je likovno je, zgodno je za likovna karikatura. Nonsens. Da, ovo je bilo za plakat. Plakat za Pierre. Za Pierre, da. Da se zadržimo malo na Pierre-u, on je vrlo skroman, ali je 5 puta je osvojio Pierre. Neverovatno. Da li ćeš još učestvovati uopšte na tom konkursu? Nekad je Pierre-ova nagrada stvarno toliko Smuđa, Vladimir Smuđa, da. Sjajan, neverovatan čovjek. Ja sam mu rekao da su Leonardo i Michelangelo njegova reinkarnacija, što samo što vreme ide u suprotnom pravcu. Neverovatan čovjek. On je dobio Pierre. Kad je dobio Pierre, dobio je posao, njegova žena, stan, sve. Znači, Pierre-ova je nagrada bila nekad diploma, znači, diplomirao se kao karikaturista. I naravno, kako vreme odmiče, kao i sve što se srazava i sve dobija neku drugu dimenziju, tako i karikature, taj konkurs je došao do jednako oscilacije i nema mnogo ni autora. Evo, prošle godine su na dodele nagrada 5 autora nagrađenih, negde oko 300 godina, ako ne više, ukupno, rade karikaturu, ne da su stari. Znači, ne mladih ljudi. Ljudi ili su našli negde da rade neko dizajn ili da rade neki posao koji je vezan za, da se može primeniti karikatura. I ta lucidnost i ali od karikature nema mnogo, ostali su mrve, samo nema mnogo da se nešto zaradi. Ali koliko, 50 godina ima? Je li ima 50 godina Pierre? I uskoro, još 2 godine. Još 2 godine. I ovo je bilo za... Da, to je isto jedan plakat. Plakat radi, za... Pierre, da. Prošle godine. Ne znam koje godine je bilo, da. Da. Ali ja to tako radim. Da, što je jedan Noja Barka, da isto neki mali apsurd. Teško je, mnogo ljudi radi. Ona me odvela u Lisabon i ova karikatura, ali to je tipično naš mentalitet. Ona je neko sa naših prostora. Nema ona, to za nju nevažnost prošla. I velike sam komplimente dobio i u Lisabonu i gde god se pojavila ta karikatura, uvek je bila istaknuta tako da je mnogo znači. Mada se na temu koza, dobro i rođen sam u tom znaku. Nekoliko nagrada dobio, vidjet ću, poslušat još nekoliko karikatura. Da, i ova je nagrađena. Da, ovo je jedan potpuno, jedna životna priča. To je sada novijeg datuma. Da. Gde je to, u Indiji? Ne, ovo je isto u Lisabonu bilo. U Lisabonu isto? Da. Tako da je to jedno strip. Evo sam dobio ovu tursku nagradu za ovo, nevjerojatno za ovu karikaturu, koja provocira ovaj toreador, gore malo, znaš, mada nije naoružan toreador, ali ipak malo provocira taj mesec, da se to događa. I ovo je novih datuma. Pre 3 godine sam to. Pre 3 godine. E, ova mi je lancirala karikatura, to je sam dobio prvi put Pierre sa ovom karikaturom, to je 74. godine ova karikatura. Gde ovaj mali otvara olandijski sastanak. Sad kad se gleda iz ovog vremena i u ovom trenutku, to je onako karikatura. A tad je bila... Neke karikature imaju sreću da je nastanu u pravom trenutku. Ove godine što je dobila karikatura nagradu, ona da je nastala u vreme Staljina, on bi sigurno završio u Sibiru. Znači, on imao sreću da se nije ta karikatura i da je on nije uradio. Tako i ova karikatura. Ona se našla u pravom trenutku i u to vreme kad sam ja dobio tu Pierre-a, svi od Reisingera, Kušanića, Petričića, svi su bili na tom konkursu, jednoglasno sam dobio nagradu. Znači, to mi je najznačajnija, onako, trofej. A jedna od retkih koji sa rečima, odnosno ima tekst. Da, ali ovo je interesantno, ovo su sve nalepljeni kengori. Svaki je iseckan i zalepljen. Znači, ovo je sve lepljeni, lepljeno papiru. Lepljeno? Lepljeno, da. Kao kolaž. A sada to radiš... Rukom i kolorišom, radim u računaru. U računaru. A računar je jedno jako dobar alat, ali s druge strane, ljudi
pao je, znaš, posao u plakatu, u logotipu. Svi misle da to sad lako, imaš računar, imaš Photoshop ili Corel, uradiš i plakat, i korice, i prelom, i vidi se koliko je to loše po izlazima, pogledaš plakate, sve su, kako bih rekao, onako jednostavne plakate. Kao i, nije to kod naša priča, u Francuskoj se isto to dogodilo. Pa Japanci su prvi shvatili da to možda ima i negativnu konotaciju, taj kompjuter. Pa, ti si radio logotipe, radio si prezentacije firme, koliko je to bilo lepo plaćeno, tako? Da. Danas on način radi sam, uzme neki klipart, bilo šta i... I može lepo da se živi od krađa. Naravno. Ovo su karijera, svakom je poznato da se... ceo život skida maske i nema, i naravno kad ostane sam, najgore varijanta je kad političar bilo ko od ljudi ostane sam sa sobom, i onda ovo su isto neki ovo je isto iz Brazila, čini mi se. Ovo je isto bilo za Pjera, za jedan od plakata. Pričali smo pre nego što smo ušli ovde o klovnovima, da ponovimo tu lepu priču. Pa, rekli smo za napravit ćemo sigurno na tu temu, ja imam razglednice, to je čudno su razglednice, to su tunel razglednice, kad se otvori nekoliko nivoa ima prvi plan, drugi plan, treći plan, ali ima sadržajnu priču. Uglavnom su klovnovi tema i to ćemo napraviti izložbu na tvrđavi kod tebe. E, ovo ću da kažem za ovu karikaturu, je tipična naša priča srpska, ovo je reprezentacija Srbije u sinhronom plivanju, dostojanstveno, graciozno, imaju koreografiju, a sve se događa u živom pesku. To je naša ona priča. Sve se nešto foliraš, ovo ona toneš konstantno. Da. A, to je neko što se. A nešto drugo da kažem, kad pričam o toj karikaturi, možda vas ne zanima neki komentar ovih karikatura, o današnjoj karikaturi satiričar ima u Srbiji dosta satiričara. Ali ne vredi u sistemu i državi i u politici ako nema morala. Možda imaš, ne znam, vrste satiričara, ako to nema negde tačke koje... I isto tako i za karikaturu važi. I sam pogledaj, nekad su političari smješnije reaguju od karikaturista i aforističara. Što znači da su najbolji satiričari birači. Oni su njih odabrali, znači to su ljudi koji se tamo zavoljuju, prave neke gluposti. A u karikaturi, kod nas... bar mislim da karikatura treba da ima jednu gospodsku, jednu notu, da ona, kod onoga kome je namenjena, ide na njegove suptilne žice. Ne da ga gađa tamo, znaš, neke otrove da mu mami. I vidiš što se dogodilo ovo sad s ovim izložbama. Znači, ti imaš ono prst u oko, to je kad je ono nemoćan si. Kad nema u njemu, mada ne postoji ni u čovjeku da nema neko zrno dobrote, ali ga je teško naći. Znaš, treba da se nekome dogodi samo kritika. Da prihvati tu kritiku, a ne da ga isprovociraš da reaguje burno, ratnički, razumiješ? To je teško, ali je to prava smisla prave karikature. Pa ovo u Francusku što se dešava sa karikaturom, mislim da karikatura može i da pređe u negativno neko stanje, da provocira i... Da, mnogo je rečeno kod toga, svi znate šta je to, šta je bilo. Ja sam od početka imao neki drugi stav, da mnogi nastradaju koji love zmije, znaš, nisu svi ono uspešni lovci koji se pokaču da im na televiziji da on lovi zmije, tako da je ovo bila igra jedna sa velikim zmijama, tako da je to... Da. Putao si puno po svetu, šta misliš, koji od tih nacija, naroda su ovako naj... karikaturalni ili najduhovitiji što se tiče karikature? Jugoslavija, ona bivša Jugoslavija, bila velesila kao
zemlja koja je u karikaturi, u satiri, u dobrosti književnosti, filmovima koji su bili komedije, parodijama, bila je stvarno velesila. I u Hrvatskoj je bilo. Da, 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 ne, kaže, pričamo priču Jugoslavije. A ovo kako se to, te gomilice, svako na svoju stranu, i ono šta dolaze, koje dolaze narodbe iz Evrope, kako se ponašaš, polako su pravili urednike poslušne i sve ostale novine poslušne, i naravno da se to, to je jedno dekorativno postala karikatura, su postala na ovim festivalima dekorativno, nema sadržaja, kao ovi instant lucari, malo zagrebeš, nema ništa, tako i te karikature, znači oni su fine, možda ih okačeš da lepo izgledaju, sve to ima, ali nema ništa, to je sad trend u karikaturi. Pošto uređuješ tamo u Novostima ili i ovo Pjera isto, da li ima karikaturista iz bivše Jugoslavije koji šalju za Pjera? Da, ima. Mislim, nema, nije propozicijima, ne postoji ta varijanta, znaš da može, ali pošli ljudi, valjda nisu dobro pročitali propozicije, ima, ali ne ulaze, ne mogu da ulaze, zašto su propozicije takav isključivo sa prostora Srbije. A ili držiš kontakt sa nekim, ili znaš šta se dešava? Znam, oni koji su moja generacija, oni ili imaju neku svoju privatnu firmu, rade nešto oko dizajna, oko preloma knjiga, ilustracija, od karikature raspoložuju. A jesi odlazio na neke od tih, malo pre smo videli nešto iz Makedonije i tako, ali na nekim drugim pokusima? Da, da, bio sam, u Makedoniji sam bio, imao jednu interesantnu priču, dolazim, nađem taksistu, taksista mi odvezi do hotela, ja sam uzem njega vizitnu kartu i da dođe za 5 dana ujutru rano da me vrati na aerodrom, to se dogodi, oni bi raspričali se mi u taksiju, i on uzme moje stvari, dođem tamo do pulta, dođe sa mnom, poljubi se. Svesti kako on, kako je nisi još to stari čovjek, nije ono da je zaboravio to neko nostalgije neka, ne, ostalo još uvijek ljudima neka nešto ne može se izbriše. Nadam se da se ne davim, ja redko kad pričam karikature uliko do glavnog crta. Ovo je sa Zlatnog osmeha. Ne, to je jedna faza, ono kad sam radio neku drugu vrstu crteža, i to je bio isto jedan plakat. Radio sam ga za Italiju i nemam original, naravno, žao mi što nemam to, to je veliki format. Jedno vreme sam radio tu vrstu crteža. Radio sam stvarno celu seriju Sil utalica, ali naziv, radio naziv je bio Najdalji rođaci lajke. Oni koji nikad neće otići u kosmos, i to su on razni karakteri. To je taj crtež bio iz toga perioda. A koliko je bitan osmijeh izmamiti, to je toliko teško, evo, možete napraviti sami neki mali eksperiment, idete da prođete ulicom, glavnom ulicom, prećete naći novčanik nego čovjeka da ga sretnete koji je nasmijao. Osmijeh, potpuno su ga skinuli sa, ne znam, izgubljen je, i na neki način ove karikature. Ako jedan čovjek se nasmije na bilo koju, to je već veliki uspjeh. A neko ovako ostane. A kad pričamo o tom osmijehu, ne znam koliko je to bitno. Birali su u Sovjetskom savezu između Titova i Gagarina ko će otići u kosmos. I Gagarin još ima neke seljačke manire, vam ovaj bio obrazovan. I komisija kaže Gagarin, pitao je zbog čega Gagarin, kaže zato što ima lep osmijeh za fotografiju. Znači koliko je bitno, bitno je za... Ovo koji je izbeglica tamo. To su te aktuelne teme koje i u Novostima objavljaju. Da, naravno, međunarodne i sve. Da, da. Pa, uglavnom kad su teme u pitanju, osim ove izbeglice su konstantne. Sad su zbog medija i koliko je to eksploatisano. Ali neke teme su, to su koncentrični krugovi. Sve se ponovo događa, izbori, ovo, ono, poskupljena, tamo, vama, krize, sve je karikature koje su pre 20 godina, sada je malo modifikuješ, ista je priča. Znači, ljudski rod, kažu civilizacija, po meni civilizacija nema perspektivu. Koliko je bilo 30, sve su propale. Znači, nije
nije u civilizaciji perspektiva, jer su u nekim malim zajednicama, što oni zovu primitivne neke zajednice, ali civilizacija, kao vidi se da to sve, prosto čovjek teže da propadne. Da li ti se dešavalo da ti neko cenzuriše ili ne objavi karikaturu? Pa, smešne stvari su mi se događale, da docrtaju karikaturu. Docrtaju? Da nacrtaju ptice, tako nešto. Mi se govore, ta praznina ne funkcioniše, pa nastaju ptice. Tako. Nisam imao stvarno... čak sam imao jednu karikaturu, mislim da je to od najboljih karikatura koje sam ikad objavio, stvari, u Novostima, dok je za vreme nije bitno, sloboda medija. Karikatura je bila bez reči i bez slike. Znači, potpuno smo objavili belu karikaturu i samo potpis. Znači, to je po novom zakonu o informisanju bi bila karikatura, što je stvarno bio trijumf za Novosti. Znači, sam to objavio. Meni je interesantan i taj projekat što si mi pričao pre nego što smo došli ovde sa praznim ramovima. Da. Hoćeš da i njima to kažeš? Pa imam nekoliko započetih stvari i sve se nadam da će naći vremena. Imam jednu knjigu o kamenju, mislim da je još uvek kameno doba i da će kamen doći iz kosmosa i nestaće sve ovo. Naravno, ne želim to, ali to je kameno doba. Najvrednije stvari su kamenje, dragi kamenje. Tako, onda imam jednu knjigu, nije da nije ništa. Znači, kompletna knjiga je prazna, ali smo svake strane prišli zbog čega nema ništa. I samo pravim neke treninge. Radio sam 8 godina nos. Znači, samo sam nos crtao, imao sam i u Novom Sadu izložbu sam imao te knjige na temu nos. I radim na tim, ali ovo ćemo napraviti, ovo nije da nije ništa. A kad si posljednji put izlagao u Novom Sadu? Pa sa Pjerom, to je možda predno 5 godina. U stvari, kad je bila galerija u banci, u Vojvođanskoj banki, kada je to bilo? Da, davno. Da. Da. Eto to. Ali to nije bila samostalna izložba. Mm. Ne, ali kad si samostalno izlagao? A ima jedno 15 godina, taj baš nos sam izlagao. To je društvo arhitekata. Da, da. Kod njih sam izlagao, da. Dobro, onda stekli su se svi uslovi da ponovo napravimo nešto. Ovo je nagrađeno u Rumuniji, isto Grand Prix, ali to je, eto, vidiš, opet je Kozov pitanje. Vidi, kod čoveka jedino važi da najgori kao mužija, kao vođa, kao vodi ljude. Kod životinja to nema. On svaki dan mora se dokazuje da je najbolji u svim elementima da bi vodio stado. Ima još jedan apsurd, recimo, u turističkoj nekoj agenciji. Vodič, ako nema licencu, ne može voditi 10 ljudi. Ti dođeš i vodiš državu, nemaš nikakvu licencu, ti možeš vodiš ceo jedan narod. Mislim, to su stvarno neke apsurdne... to je tačno. Da, to su gegove. Ovo je nagrađeno u Italiji, bila tema inovacije, znači to je ona tema, znači Leonardo je... Kaže Leonardo, kaže kako se rađaju te karikature, kako dolaziš do to, možda bilo što da slušaš, slušao sam neku temu na temu banja i ne znam zašto mi se Michelangelo, a banja je dobra da se izbaci kamen iz bubrega. I ja mislim, što će Michelangelo ode da izbaci, ali to neće biti kamenčić, to će biti nešto, ne znam, neka skulptura. Smuđa je obradio sada i Leonarda i Michelangela i sve kroz istoriju slikarstva, umetnosti, da, i obećao da će biti i jedan od gostiju. Baš mi drago, to je van serijski čovjek. Isto, Novosađani naš na privremenom radu u Italiji. Ima neke karikature koje su ovo iz vremena kad je Mira Marković slala sve na robiju i ja sam izračun, ako budu sve lupali kamen, da će ovo, znaš, da će do ovoga, do ove slike. Ima jedan film crtani, kad je Milošević rekao, ono, mi se nećemo nikome saginjati. I žao mi što ne možemo da pustimo taj crtani film, ja sam napravio jedan film, zove se Vetrometina,
kuće na jednoj, usamljena kuća na jednom vetrometini i veter duva onako čarlija, petao ništa. Malo jači veter, petao ništa. Jak veter leta zaveso, lupaju prozori, petao ništa. Baš jak veter, še širi, čovjek se odupira vetru, orkanska jačina vetra. Petao stoji, ali kuća se okreće. Tako da neko mora da se okrene, znači to nije ništa, nije petao slučajno krov, oni mora da ono, baš je pouzdan to metafora, a ne pogrešno. Meni je jako interesantna ona animacija sa Meksikancem. Da, da, jedan dan u Guadalajari, to smo radili, moj sin i ja jedan dan u Guadalajari. Jako bio interesantan film, ali teško ga je prepričati. Da, tu je i Dejan sa nama, on je nasledio talenat, da, i isto je grafičar, dizajner, kao i ti. Završio je ovu školu za dizajn u Novom Sadu i živi u Novom Sadu na kraju krajeva, i ja mu se zahvaljujem i na ovoj prezentaciji, jer je on uskočio da pomogne da napravimo ovo. Da. Evo je, recimo, moglo bi se informisanje. Kralj se ogleda u reci, nije zadovoljan svojim likom i naredi da se isuši reka. Tako i sa novinom, isto tako. To se događa, ono je daleko od onoga što, znači, da se može izbaciti iz novina ovakva karikatura. Jel ne može da se na nekoliko načina, ono, nostalgija, ono, kako je 29. kad dođe i... Ovo sam skoro sada video da je bilo objavljeno. Ne znam, misliš, ne, možda neko prenao, ne znam, kada sam to radio. Da, prenao je sada skoro. Ovo je jedna američka priča, to je, radio sam za Hong Kong ovo. Ovo je u stvari ono što je globalizam. Ovo su ljudi, konji, i kad ja to prepričam, izgleda potpuno bez veze, bolje da... Da, i ovo je, i ovo je isto da sam nagrađu dobio za to koliko se radite. Ovo je iz vremena kad su se kačili na rever karanfili partijskim drugovima, ali, znaš, uvek ima neka posle rezolucija da nekome ne ide baš kako valja. Ovo je nekoliko, ne znam koliko puta nagrađena ova karikatura i odvela me u Amsterdam, gde nisam s njom prošao ovaj karikatura. To je stvarno, ima karikatura preko 30 godina. U ono vreme kada je ova karikatura nastala, zamisli sad ovo, lider, ko je u to vreme bio lider, narod je ubacio u lavirint i on normalno hoda, njemu nema, za njega nema prepreke. Da, Holanđeri su vrlo interesanti kao karikaturisti i imaju taj njihov festival karikature koji je vrhunski, imaju svoju zgradu, svoj muzej karikature. Da, nego i on, to je kultura naroda. Da. Velika razlika, recimo, od juga do severa, kad su karikature pitanje. Imaju gore neko, imaju komforan život i on nema potreba da se angažuje kod karikature, se smeneš. Njemu treba sad da se napiše. Italijani, Španci... I ovo je bila... To mi je korica za knjige. Korica za knjige, da. Ovo je isto nagrađeno u Brazilu, davno, i ona mi je uvrstila, oni su skoro izašla neka lista i mora se pohvalim stvarno, među 20 su me uvrstili, ne znam kako, ali ja ne znam, sigurno ni blizu nisam 20, ali među 20 svetskih sa tom karikaturom. Neki ljudi iz Brazila, naravno, ne naši. Pa, to je sigurno neki dobro poznavaoci karikature, čim ste ti dali takvu počast. Konji. Da, ovo je, u stvari, malo poetično ono što je kod nas, za naš narod nekad. Evo, vršidba sa Pegazom.
onda žanje neke druge, to su od emocija, od ljubavi, od nečeg što ne veze sa materijalnim, a mnogo više hrani i više te odlikuje kao čoveka nego ova materijalna stvar, znaš. Tako da nekad, naravno, teško je komunicirati sa tim i rizično napraviti tako nešto, jer možda nema komunikaciju, znaš. Ja možda imam to viđenje, možda više nema niko gledajući ovu karikaturu. Ali jednu celu knjigu si posvetio konjima. Da. Jedna knjiga. Sve značajnije konje iz istorije, mitologije, iz stripova, iz filmova i... Da, i ova karikatura, da je tema bila loša sreća. Eto, to je jedan, da se sve strele pogode samo jednog. A stvarno ima tako u životu, neko sve muke ga, samo njega pogode, da. A ne, ovako ja pričam karikaturom, kada ih ja nisam radio, ja imam sasvim drugi doživljaj kad odradim karikaturu. Ima mali triumf, ima tu malo neke druge hemije, koja je najbliža nekom, ono, erotskom, znači neki doživljaj. I nekoliko dana ja u toj karikaturi uživam, posle idem, pa to nema veze, i onda radiš drugu i tako, a pomisao da više posle ovoga nećeš ništa napraviti. Uvek se to događa, evo je kraj. Međutim, evo 30 godina tako. I svaki dan neka nova slagalica. Skrivalica, da. Skrivalica, da. Posu i karikature, i ja sam napravio tako, ako neće da gleda karikature, nek traži predmete, ima nekoliko sakrivenih predmeta, pa... Ali zapravo je svaka je karikatura. Svaka je karikatura, da. Da. I to 4600 puta. Dosta radi toga, već mi muka ovo. Svaki dan, znaš što, ne možeš bez 3-4 sata da uradiš to da smisliš. To ovi iz Ginisa bi trebali da znaju da se tako nešto. A zamislim na ostima, kad sam radio 4000, to ništa, ja zavidim neki način, pošto imaju kako radili ljudi iz Blica, kako rade ovome Somborcu. Oni su njega napravili mega zvezdu, izložbe u samom centru grada, ne znam, pokloni s njegovim karikaturama. Kažete, ja sam radio 4000, niko se nije setio da kaže da to nešto znači za Novosti. A ili imaš to sve sačuvano? Da, imam. Imaš svih? Imam sve to. Da. To je stvarno neka crna mačka, ovo su sve tragovi od njenog, polutari, tako da... Malo pesimistično, ali... Kada je bio Jugoslav ovde, on je napravio knjigu Crna mačka, posvećena mačkama. Ovo je interesantno, da, to je... Znaš, kako... Ne treba komentarisati, ona je dovoljna sama po sebi. Da, jeste. Ovo ti jedna priča, mala, si išao sa drveta i na kraju... Da. Da. Ja sad malo i gledam i na sat, a ovako možemo zaista jako puno da vrtimo, jer ovde ima puno materijala. Ali bih volao da uključimo malo i publiku. Vrlo rado, ako neko ima nešto pitanje. Verovatno imate i vi neka pitanja za našeg gosta, pa izvolite.